Svet knjiga je najlepši svet koji je čovek stvorio. Sve ostalo je prolazno. Spomenici se ruše, narodi nestaju, civilizacije se razvijaju pa izumiru i posle perioda potpune tame sve se iznova gradi. Ali u svetu knjiga se nalaze redovi koji su svemu ovome svedočili i preživeli, netaknuti i sveži kao onoga dana kada su napisani. I dalje dotiču srca ljudi, pripovedajući o ljudima kojih odavno više nema. Poštovani posetioci, ljubitelji knjige, cenjeni izdavači i uvaženi gosti, dobroveče i dobrodošli na otvaranje 24. salona knjige i grafike. Reči koje ste čuli napisao je američki pisac Clarence Shepard Day. U kalendaru kulturnih dešavanja Pirota i okoline, centralno mesto već više od dve decenije pripada salonu knjige i grafike. Ova najveća manifestacija posvećena knjizi se bavi promocijom čitanja, promocijom knjige, književnih i kulturnih vrednosti, savremene literature i pisaca. Poznat kao praznik knjige, salon svake godine ugosti veliki broj domaćih pisaca i izdavačkih kuća koji predstavljaju svoja stara izdanja i aktuelnu produkciju i koji nam se uvek rado vraćaju. Tokom 8 sajamskih dana, poštovaoci književnosti moći će na jednom mestu da steknu uvid u ovogodišnju domaću izdavačku produkciju i da po sajamskim cenama obnove biblioteke najnovijim naslovima, ali i uvek aktuelnim klasicima srpske i svetske književnosti. Na organizaciji sajma, predano, već dve decenije radi Dom kulture Pirot. U ime organizatora obratit će nam se Miško Ćirić, direktor Doma kulture. Direktore, izvolite. Hvala. Dobro večer svima. Hvala što ste došli na otvaranje 24. sajma knjige i grafike. Kao što znate, dve godine nismo bili u mogućnosti da sajam radimo ovde. Kao što znate, ispoštovali smo tradiciju, radili smo ga ispred Doma kulture. Međutim, zaista smatram da je ovaj prostor ono što je potrebno sajmu knjiga i presrećni smo mi iz Doma kulture što smo ove godine imali priliku da ga organizujemo ovde na ovom mestu. I ove godine, kao i prethodne godine, imamo dosta izdavača, dosta knjiga. Verujem da će svi naši sugrađani naši naći ono što ih interesuje, da će zadovoljni izaći sa sajma, a naravno takođe nam je veliko zadovoljstvo da i izdavači i izlagači budu zadovoljni kako bi mogli da dođu i narednih godina. I ove godine smo pripremili puno interesantnih događaja, imamo večernje knjižane večeri, imamo ponedeljak i utorak su rezervisani za decu gde će se prvaci, đaci prvaci družiti sa dečijim piscima. Svakog dana ćemo imati izvlačenje nagrada, na kraju salona knjige i grafike izvući ćemo nekih 40 dobitnika sa kompletima knjiga koje ćemo podeliti posle sajma. Naravno, poslednjih dana će biti dodela i priznanja, sajamskih priznanja, a takođe biće objavljen i zbornik za kratku priču kada će se znati ko su dobitnici za kratku priču i kojih je verovatno 12 do 15 priča ušlo u zbornik za kratku priču. Mogu da kažem da je ove godine bilo zaista veliki broj prijavljenih. Pretpostavljam da će Vole Žulić tačno u broj reći koliko je bilo, ali više stotina priča, zaista je više nego što je bilo prošle godine, tako da je i taj konkurs za kratku priču već zaista prerasao i naš grad, a mogu da kažem slobodno i našu zemlju. Nadam se da ćete uživati u narednim danima ovde sa nama na sajmu knjige i grafike i verujem da ćemo svi biti zadovoljni. Hvala lepo. Grad Pirot prepoznaje vrednost i značaj knjige. Značaj čitanja, promocije književnosti, zdravog odrastanja i sazrevanja uz dobru knjigu. Zbog toga je svih ovih godina pokrovitelj salona knjige i grafike. Pozivam gradonačelnika Vladana Vasića da nam se obrati. Izvolite. Hvala. Dakle, dobroveče i dobrodošli u Pirot koji je bar ovih 7 do 10 dana grad knjige. I nekako mi je ovaj sajam dosta simboličan. Nije po tome što je 24. još nije simboličan, nego po tome što smo se posle dve godine vratili ovaj prostor, a po tome što mislim da će možda i zadnja godina biti u ovom prostoru, jer pravimo novi sajamski prostor. Nismo dve godine održavali ovaj sajam zbog korone, ali upravo čini mi se da smo zbog te korone shvatili ili obnovili ili ponovo shvatili šta znači knjiga. I preporučujem naročito mladom naraštaju, mladima, da se malo odvoje od telefona,
da pogledaju lepo po ovim tezgama i štandovima kakvih knjiga ima, da izaberu svoju knjigu i da uplove lepo u neki svet mašte, ljubavi, istorije, fikcije, krimića, šta god nađu, neka čitaju, da se malo odvoje, kao što sam rekao, od telefona, da poboljšaju vokabular, da poboljšaju komunikaciju i da se svi lepo družimo. Želim da zahvalim i organizatoru, naravno svim izlagačima koji su ponovo došli u Pirot, svim onima koji su učestvovali na konkursu za kratku priču, kao što reče direktor, već je ona odavno prevazišla naše okvire i drago mi je da sve više ljudi iz čitave Srbije učestvuju na tom konkursu. Želim mnogo posetioca i na književnim večerima i uopšte na ovom sajmu i da se sledeće godine nađemo u još većem broju, u boljem ambijentu i u novom prostoru. Hvala vam. Na sajmu je tokom godina gostovao veliki broj pisaca. Imali smo čast da salon otvaraju najznačajnija imena domaće književne scene, dobitnici prestižnih priznanja i akademici. Sa nama je danas jedna od njih, autorka najboljeg romana u Srbiji u 2022. godini po oceni žirija za dodelu Ninove nagrade. Danica Vukićević je dobitnica brojnih pesničkih nagrada, a svojim prvim izletom u svet romana ovenčana je Ninovom nagradom. Danica je najprestižnije književno priznanje dobila za roman Unutrašnje more u izdanju Nojzaka, kojim je uznemirila književnu javnost, kako je i sama istakla u jednom od brojnih intervjua, a sebi otvorila put u jedan novi svet, svet romansijera, koji će, verujem, biti dug i plodonosan. Molim gospođu Vukićević da nam se obrati i proglasi salon otvorenim. Zahvaljujem se na časti koju ste mi ukazali. Zaista sam počastvovana što sam ovde i što ću otvoriti ovaj salon. On je 24. nije jubilarni, ali to što nije jubilarni ne umanjuje ovaj trenutak. 24 je sasvim lepa brojka, tako da vam želim da je taj 25. kako ste već najavili, obeležite dostojno, a čini mi se da je ovo sasvim kako treba. Ljudi, mnogi sada ne čitaju knjige, čak i oni koji ne čitaju nisu svesni koliko su u ozračenju i ozračju knjiga, a oni koji ipak čitaju i istrajavaju na tome, svesni su da knjige oslobađaju i da nas knjige menjaju. I predlažem vam da se vratite sebi, a čovek ne može drugačije da komunicira sa sobom i sa duhovnim sferama koje su deo nas, iako su možda zaboravljene, a uopšte nisu, da se svi vratimo knjigama, jer će nas one vratiti samima sebi. I nadam se da ćete uživati i sada ćete se setiti koliko volite knjige. Čast mi je da proglasim otvorenim 24. salon knjige i grafike u Pirotu i živeli. Zahvaljujemo se svima koji ste došli na otvaranje. Pozivamo vas da se pridružite na promociji romana Unutrašnje more koje će početi u 19 sati. Takođe, pozivam vas da i narednih dana posetite sajam. U okviru pratećeg programa Narodna biblioteka Pirot i Dom kulture Pirot pripremili su predstavljanje novih izdanja i organizovali susrete i razgovore pisaca sa čitaocima. Prema tradiciji, prepodnevni termini su rezervisani za najmlađe, dok će centralne promocije biti organizovane tokom večernjih sati. Uživajte u velikom broju promocija i velikom broju knjiga koje su za vas pripremili naši izlagači, a poneko i kupite da bi nam se vratili i narednih godina. Želimo vam prijatno veče.